Ćao ste ljudi, zovem se Viktor. Danas je 8. januar 2014. godine. Hoću da se predstavim, u stvari ja skupljam ove male autiće. Sad nedavno sam krenuo, u stvari pre jedno 2 nedelje, nabavio sam sad 3 modela. Prva, brenda Hot Wheels. I svaki put ćemo u svakom video snimku otvarati po jedan modelčić. Evo, ovo su one što mi se sviđaju, u stvari što sam danas nabavio. Imamo ovde jednog Forda Mustanga. Evo ga, to je to, Ford Mustang 69. Imamo ovde Ford Ranchero. Nije loš. Lep, metalik crne boje, njega ćemo otvoriti. E, danas sam već počeo ovog jednog da otvaram, samo nisam pripremio kameru na vreme. Chevy Silverado. Znači, mnogo mi se sviđa autić. Evo ga, vidite, ima lepe plastične su mu felne, u stvari točkići. Plastika mu je i donji deo ovaj. Metalna je karoserija. Znači, ima mali greškica. Naprimjer, ako možete da vidite, ovde malo fali. Znači, malo fali ovde od ovog crnog plamena. Sad ću malo da uvećam ako se vidi. Ne znam sad kako ćete da vidite. Znači, tu fali. Isto, lepe su mu felnice, mnogo mi se sviđaju. Malo mi je loša kamera, u stvari ovo nije ni kamera, nego je fotoaparat u pitanju, ali nije loša, nije loša, nije loša. Mnogo mi se sviđa, vidi ovo, kako leti. Znači, ovo mi je prvi model što smo otvorili za moju kolekciju. Tako da, ko ima neki komentar, nek mi slobodno postavi, u stvari, ako zna neke cake, fazone u vezi ovih modela, Hot Wheelsa, američkog brenda, nek mi slobodno postavi neki komentar ili bilo šta. Ajde. Hvala. Ne.